Posle recimo godinu dana je meni televizor isključen iz struje, ja ga uključim da odgledam onaj ruski film Viking. I taj ima onaj taj lep dečko, onaj Rus Danila, uvek zaborim kako se preziva. On je Biković su glavni glumci u Rusiji, znaš, od mlađih. I nisam nešto impresioniran, pravo ti kažem, tim filmom. Vidi se da je dugo rađen, da je to skupa produkcija.